Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Pre nego što najavim šta ćemo danas spremati, moram da se pohvalim s ovim poklonom koji sam dobila od muža. Ne znam da li možete da vidite šta piše. Ne nerviraj ženu koja ti kuva. Znači, pošto on ceni moje kulinarske sposobnosti, kupio mi ovu fantastičnu kecelju, stvarno je dobra i vrhunski kvalitet. Pa eto, to sam morala da podelim sa vama pre nego što krenemo da spremamo. Ne znam šta ćemo da spremamo, sad ćemo da smislimo. Uživajte! Evo, rešili smo šta ćemo danas da spremamo. Spremat ćemo veknicu pitu. Znači, gibanica koja će izgledati kao veknica. Uživajte! Za ovu veknicu pitu će nam trebati jaja. Znači, sve kao i za klasičnu gibanicu. Samo što ćemo ovo kore seći na trake. I to lepo sve smućkati i staviti u kalup. Malo ćemo posoliti. Ide pavlaka ili kiselo mleko, šta više volite. Ja ću staviti feta sir, zato što je slan da ne moram mnogo da solim. Vi možete po volji i ukusu, kako volite i želite. Mi svi najviše volimo fetu. Dodajemo kiselu vodu. Ulje. I pola praška za pecivo. Mora da bude ovako tečno, nemojte da vas to brine, da bi lakše potopili trakice od kore. E tako, sad ćemo ovo da odložimo na stranu i da sečemo kore. Da nam trake ne bi bile predugačke, ja ću prvo kore preseći na pola, pa ću ih onda uviti onako u palačinku i seći. I sečemo na debljine jednog prsta, odnosno centimetar jedan. Sad ću ih malo ovako rastresti, da ne bi ostale slepljene, i onda potopiti u onaj fil koji smo napravili i to ređati u kalup. I evo, rastresli smo naše trakice, sad ćemo da ih potapamo i ređemo u kalup.
to radimo dok ne potrošimo sastojke. Evo, završili smo sa ređanjem, sad ćemo posuti odozgo susam i staviti u rernu na 200 stepeni jedno 40 minuta. To bi bila sva mudrost. Evo, naša veknica gibanica je gotova. Vidite kakav božanstveni zvuk proizvodi. Nadam se da vam se recept dopao, da ćete ga praviti i da ćete uživati u ovim i mio mirisima i mio zvucima. Ljubimo vas, ćao!